Dobar dan, drugari. Ja sam Vlada Nešić, ja sam profesor biologije. Danas ćemo pričati o pticama i kako im pomoći kada je hladno i kada one ne mogu da prežive same. Ako pogledate ovu sliku koju sam izabrao danas za vas, vidjet ćete da su na njoj 3 papagaja. Mi sada znamo sigurno da su ovi papagaji ptice, a ptice prepoznajemo po tome što imaju kljunove i što imamo perje. Tako da kada vidite neku životinju koja ima kljun i perje, skoro da smo sigurni da je to ptica. Ptice koje možemo mi da vidimo u našoj okolini mogu da se podele na 2 grupe. Jedna grupa ptica je ona koja kod nas živi samo u toku leta, a kada postane hladno, one se sele. Takve ptice nazivamo ptice selice. Dakle, kao što sam rekao, oni dođu kod nas kada je leto, kada je toplo, tu snesu jaja, odgaje mlade, a onda na jesen, kada krene da bude hladnije, one lete u toplije krajeve i tamo prežive našu zimu. Ptice selice koje možete videti kod nas, bilo da ste na selu ili u gradu, su rode i laste. Rode prepoznajemo po ovom belom perju sa crnim krajevima na krilima, a laste su karakteristične sa belim stomakom i crnim perjem. I jedne i druge sam siguran da ste videli, ali siguran sam i da ste videli kada su se spakovale i otišle na jug. Pored selica, kod nas žive i stanarice. Stanarice ostaju čitave godine. Dakle, one su tu kod nas i leti i zimi. Najčešće stanarice kod nas su senica, gugutka i vrabac. Kao što vidite, ove senice su jako česte i to su česte baš u blizini kuća kada padne sneg i kada one više ne mogu u polju da nađu semenke za sebe i onda nekako budu blizu nas i traže pažnju, odnosno traže da im pomognemo. Videli ste sigurno i vrapce i gugutke koje budu u blizini kuća i na taj način pokušavaju da od nas nađu nešto što nama više ne treba, a da oni iskoriste i da se nahrane. Pa kako bismo mi pomogli ovim stanaricama, mi možemo da napravimo hranilice za ptice. Hranilice za ptice je jako lako napraviti. Potrebna vam je jedna flaša, a u tu flašu stavite, to je sipate omiljenu hranu ptica, a to su ove semenke, razne semenke, to može biti suncokret, kukuruz, pšenica, razne druge. Kako bi ptice imale gde da stanu, možete da ukrstite ovako 2 varjače i to će biti sjajno postolje na kome će ptice stajati i hraniti se. Evo ova senica, mala senica je došla i ruča semenke koje smo joj ostavili. To možemo uraditi ispred svojih kuća, ispred svojih zgrada, u drvoredima i tako dalje. U svakom slučaju morate planirati da okačite ovu flašu, tako da morate imati neki kanap, nešto čime ćete je vezati za granu. Pored hranilica, mi možemo napraviti još jednu vrstu pomoći pticama stanaricama, a to su kućice za ptice. Naime, stanarice jako vole da se negde sakriju kada pada sneg ili kada pada kiša, a često to ne mogu da nađu baš sve naše stanarice. Kućice za ptice mogu biti različite, ali ja sam za danas izabrao ovu prelepu kućicu u nekoj seoskoj bašti pored kuće, gde sam siguran da uživaju mnogi vrapci i mnoge senice. Možda ćete vi moći da probate sa svojim roditeljima da napravite kućice za ptice, da ih okačite na neko drvo ili da ih stavite u svoju baštu. Nadam se da ćete uspeti u tome. Sada, malo pre smo pričali o tome da ptice vole da jedu semenki, a semenki ne bi bilo bez biljaka. Dakle, semenke se nalaze na nekim biljkama, a biljke nikako ne bi mogle da stvore to seme da nije insekata. Vidite, postoje i insekti kojima treba pomoći u toku zime, odnosno kada pada sneg i kada je kiša. Mi to možemo uraditi i to možemo uraditi tako što ćemo napraviti hotele za insekte. Evo kako izgleda jedan hotel za insekte. Vidite, on je pun nekih rupičastih trski, žica, odnosno nekih, da kažemo, sobica za insekte.
i on služi da se tu insekti sakriju od nepovoljnih uslova, odnosno kada je kišovito, kada pada sneg, kada njima nije lepo prosto da budu napolju. I pogledajte ova pčelica kako se lepo sakrila u našem hotelu za insekte i siguran sam da će ona nama to uzvratiti. Verovatno već znate da pčele daju med. Pored meda, pčele daju i propolis i mleč. Tako da ova pčelica koja je našla sigurnost u našem hotelu za insekte će mnogostruko uzvratiti, odnosno doneće nam puno meda i mi ćemo taj med ručati. Nadam se da ste ponešto i naučili na ovom času i nadam se da ćete napraviti sa svojim vaspitačicama hotele za insekte, hranilice za ptice ili kućice za ptice. I nadam se da ćemo se videti nekom drugom prilikom sa nekom drugom temom. Pozdravlja vas vaš nastavnik Vladan, vidimo se drugi put. Hvala vam puno na pažnji.